Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. Došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. Hvala, unuče. Volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i, naravno, zelenila. O, da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu.
Treba naći med. O, izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. A gde je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Wow! Šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. Kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. Da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Majko gladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači.
Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. Da, ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Ne, šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu, naviću tajmer i to je to. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minute ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. Miris je divan. Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor.
O da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također sipati ukusne bombone. Eto, sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. O, zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudi ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! Bako, ti mnogo dobro kuvaš. Volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. Ako će nešto čokoladno. Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O da, odlično mi ide. Još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. Sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu.
Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ni sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovde. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, ajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno, kakao i na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. Jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris. Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam.
Čekam. O, gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. A sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se! Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. Da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Što je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. Da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Neuronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkula i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom.
Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Ja, dobro. Gledaj, napravi je u obliku lirili, larila. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čitnice. Gotovo. Samo što se bode. O, Elis, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. A dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. Zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto, Trallallero trallallà. to baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Oho, stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? To je baš ono što sam htjela. Trallallero Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany, nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Pa, ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo je samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti? Isključio se. O ne, a moja perika. Gde je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup.
Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! Pa to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko bombona! Neverovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. Nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? Nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O da, to je moja već druga pobeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba Buba. I razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil. Evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i Njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte. Napravila sam ogromni slatki suši. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. A šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću.
Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej, Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. Hvala. To je moja prva pobeda. Super. Devojke, hajde da igramo žmurke zajedno. Hajde papir, kamen, makaze, ko će da traži? Amanda, ti tražiš. Sad ću se tako sakriti da me nikad nećeš naći. Mislim da me niko neće naći ovde. Osim pauka. Jao, baš je jezivo ovde. Pitam se šta je u tim sefovima. Tako su lepi. Da vidimo. Ajoj, u pomoć! Krećem da tražim. Gde su svi mogli da odu? Opa, Phoebina frizura ju je odala. A gde je Mike? Ne znam. Hajde zajedno da tražimo. Osjećam da se dio ovoj ostavi. Oho, nikad nisam bila ovde. Koliko ovdje ima zanimljivih stvari. Phoebe, vidi, tu je 3 sefa. Možda se Mike sakrije u jednom od njih. Znam da zvuči glupo, ali hajde da preverimo. Hajde. Da vidimo. Ne, to sigurno nije Mike. Ovo je moja omiljena čokoladica Kinder Bueno. Hajde prvo da jedemo, onda ćemo nastaviti da tražimo. Možda je u ovoj kutiji. U pomoć! Jao, očigledno ovu kutiju dugo nisu otvarali pre nas. Ostaje da proverimo zelenu. Oho, našli smo Majka. I čeka nas super challenge. Znala sam da će dobiti nešto ukusno. Jo, šta da radim? Nadam se da flaša neće eksplodirati. Dobro je. Zašto tako dugo? Vreme da i ja otvorim sef. Slika govori da me očekuje nešto neprijatno. Kaka na sefu nije prevarila. Mrzim limune. Mike, a šta je kod tebe? Opa! Ja imam oblak. Izgleda da će biti kiša. Ali neobična nego slatka. Pogledajte, da li ste nekad vidjeli kišu od Skittles bombona? Nisam ni ja. Blago meni. Phoebe, zašto ne piješ kolu? Kakva brzina. Bilo je ukusno. Joj, izgleda da će sad biti nešto. Od toga su u celoj zgradi pukla sva stakla. Izvinite, nisam htjela. Kako te nije sramota? Ljudi te gledaju. Prestani da gunđaš. Amanda, bolje jedi svoje limune. Jao, nadala sam se da ste zaboravili na njih. U redu, znam. Da bih ih lakše progutala, moram ih piti, a ne jesti. Možda limunov sok neće biti tako loš. Postoji samo jedan način da saznam to. Da probam. Hej, pazi šta radiš. Amanda, sad ćemo ti mi doći. Ne derite se i bez vas mi je teško. Ajoj, kakav užas. Jao, ali za vas je to besplatan tuš. Zašto se završila slatka kiša? Tako je bolje. A zašto samo Mike dobio ove bombone? Biće dovoljno za sve. Hej, šta to radiš? Daj mi tanjir. Sad je to tvoj novi šešir. A ja ću ukrasti ceo oblak. Kako mi je to dosadilo? Prestani da diraš ono što pripada meni. Jesi htjela bombone? Eto ti. Joj, kako boli.
Mislim da sam i ovog puta imala sreće. Mogu li da budem prva? Wow! Nisam znala da mogu dobiti novi iPhone u sefu. Od sad ću imati najlepše slike. Majka Amanda, osmijeh. Ej, šta tu radiš? To je za uspomenu. Vreme je da saznamo šta se nalazi u vašim sefovima. Zašto neko dobije iPhone? A ja ovaj smrdljivi luk. Fuj. A šta je kod mene? Čudno. Nemam 5 godina. Šta da radim s ovim lutkama? Ali izgledaju stvarno cool. Mogu da se igram? Šta se dešava? Moja ruka ne osjećam je. Shvatila sam šta ću mi ove lutke. Prijatelji, sad mogu upravljati vama. Da vidim šta još ima u mom iPhone-u. Phoebe, ruke gore. Čudno, ali i ovako sve vidim. To još nije sve. A sad potresi rukom. Ovako. Oho, nisam mislila da je to tako zabavno. Jao, to je novi iPhone. Vidi šta si uradila. Razbio se. Ali nisam namjerno. Mike, hajde, jedi svoj luk. Muka mi je samo od njegovog mirisa. Ne, neću da ga jedem. Jedi. Rekla sam da jedeš. Neću. Onda ću morati da pribegnem lutki. Sad ćeš morati da zagrizaš taj luk. Ne. Odvratno. Već osjećam kako se taj miris širi po celoj sobi. Majka, da li si znao da možeš jesti i udarati sebe po glavi istovremeno? Nisam znao i ne bih to hteo da znam. Kakav užas. Prestalo je. Amanda, ne diraj više ove lutke, dosta. Nisam mislila da je to tako zabavno. A sad, društvo, hajde svi da plešemo. Brže, brže, brže. O, da. Jo. Sada sam izgubila lutke. Gde su? Sad su kod nas. Samo sam htjela da se igram. Ovaj put me očekuje nešto zabavno. O da, obožavam čips. Vreme je za ručak, ali kako da otvorim ovo pakovanje? Nemam dovoljno snage. Ovako. Sada Amanda može jesti čips. Sa sebe. Nadam se da ću dobiti nešto ne mnogo gadno. O ne, zašto nemam sreće? Mrzim brokoli. Mike, hoćeš da probaš moj čips? Da, onda zatvori oči i otvori usta. Što? Fuj, odvratno. Kao da sam žvakao travu. Nije smešno. Phoebe, a šta ti imaš u sefu? A kod mene? Ovaj ljubičasti šešir. Jo, gde je ona? Čudno. Ne razumijem, šta će mi? Običan šešir. Oho! Ne. Nevidljivu kapu sigurno nikome neću dati. Mike, vreme je da isprazniš tvoj tanjir. Ali ne želim. Moraš, Mike. Fuj, dosta mi je. Nemate pojma koliko je to gadno. Onda ćemo te mi nahraniti. Jao, zašto ste tako okrutni? To je najgore mučenje koje sam mogao da zamislim. Već osjećam kako smrdim iznutra. Jao, sad ćete i vi osjetiti. Mike, to je odvratno. Trebaju nam gas maske. O, zašto meni niste ostavili? Neću ni ja da mirišem to. U stvari, miris je nestao. Vazduh u sobi je poneo svež. Amanda, vreme je da pojedeš čips. Slažem se, taman sam ogladnila. Ja, oduševljena sam. I ja bih htjela da probam. Skloni ruke. Cicio, ako ne želiš na dobar način, pričat ćemo na loš. Oho, nisam znao da čips može da leti. Ili to je sve lukava Phoebe napravila. Znamo da si to ti. Pa šta sad?
Bitno je da sam probala čips. Kako me nervira taj glupi šešir. Hej, gdje ćeš? Stani! Gdje mi je šešir? Jao, sad nikad neću naći ni šešir, ni svog psa. Prank sa stolicom nikad neće ostariti. Subscribeujte Barada da ne propustite nove zanimljive i uzbudljive challenge. Sa nama je uvek zabavno. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? Čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Sviđa mi se. To je super. Da vidimo šta je unutra. Čekajte. Pa tamo je žele. Sipat ću ga u usta. Da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? Kakvi zubi imaš? Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. Tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. Stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je med Danny žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Danny, sad je tvore. Ajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašikom med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno želeja. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Imam malo pakovanje. Dakle, sipat ću sve na ruku. Kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. Zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Danny, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem. Jao. Pošto Danija nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. Da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Danny. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo seći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips?
Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Denis, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to? Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. O, Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. A, da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. A vama neću dati. Ha, jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Denis smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. A, presrećan sam. Danny, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gde je čips? A, o ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Ha, hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Danny je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. A, padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. A sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Ha, probat ću. O, ukusno. Britney, a šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. O, čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Danny, sada ti. Odmah ću probati. Imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. O, to je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? O, zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. O, super. Pogledajte kakav balon je napravio Danny. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. O, čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde. Wow, kako se moćno razbio. Ha, na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade. Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade. O, hvala. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad videla. A ja imam srednju. To nije loše. O, Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Mada čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto,
Moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. O, šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. O, znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć fena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. O, setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđam, a? Bravo, bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično. To je veoma ukusno. Njam, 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 njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu i sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš da ti nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Viki. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. O, jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. O, kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. O, a sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću sve obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujemo u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i prosilo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ojoj, kakav sam boksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? O, smislila sam nešto. O, bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. O, da. Jesi videla to?
O, prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Oho, ali mislim da preteruješ, Viki, dosta. O ne, gde ćeš? A šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Ajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? O ne, pazi se! Juj, moja glava! Žvakica, super! Sve ću pojesti! Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super! Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool! Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. O ne, poklopac se slomio. O, čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. Kao i cela limenka, neverovatno. O, da, prelepo. Jede mi se još? Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. O, pa to je prava torta, ne mogu da verujem. O, Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko nas skida pogled sa moje torte. Haha, šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopce i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da, to je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena.